ili bilo kog drugog instrumenta, kao i u svakom drugom poslu, potrebno je, sem znanja, dosta i manuelnog rada, ali i mnogo ljubavi. Na zidovima radionice kod Kovačičkog Stradivarija su violine, na stolu je drvo, dominiraju javor i smreka. To drvo mora da odleži godinama da bi se napravio kvalitetan instrument. Violina je izbog tog njenog zvuka, a izbog lakoće sviranja. Vidite, ona ima jako kratak vrat. Znači, možeš virtuozno, gitara ima vrat duži 50-60 cm i tu već virtuozno sviranje je malo teža. Violina i ima jako pogodan uzak vrat. Gitara ima 6 cm, to je ipak... Ne može svako svirati, mora imati ruku za gitaru, duže prste, a violinu može svako svirati. Ili tamburicu, vidjeli ste Janika Balaš kakve imao prste, ko rumunski čevapčić, ono, a svirao je majstorski. Tako, zbog toga što je vrat pogodan, jako pogodan za sviranje, a još jedna pogodna, što ima samo 4 žice. Znate, 4 žice, to je isto prednost ovog instrumenta, a mogu se izvoditi sve vrste kompozicija, i zabavna, i ozbiljna muzika, i narodna, i mislim, bilo koja, i džez na violini, zbog toga što se lako svira. Ova violina je stara 5 vekova. Posle restauracije u rukama Jana Nemčeka, ona sada izgleda ovako, kao nova. A ima i zvuk kao nova, samo kada je u rukama majstora, a ne mojim rukama. Tačno 5 vekova, unutra je signatura, 1510. Pa znate šta, ima i starijih instrumenta, nije ovo najstariji, ali ona nije bila u ovakvom stanju, ona je imala nekoliko naprslina, ozbiljnih koji se sada ne vide. Restauracija je trajala godinu dana, pa možete zamisliti. Žena je donela u najlon kesi, kaže šta ćemo sa ovom violinom, da li je to nešto možda se iskoristi. Pa ja sam gledao i video sam da može se, ali da treba puno vremena. I bilo mi nekako žao, meni je svaki instrument žao, makar je razbijen u paramparša da se baci u kantu za smeće, i uspeo sam da je sastavim i iznađen sam koliko dobro zvuči. Znate, ipak je to drvo suvo 5 vekova. Jana Nemčak je sem u svom poslu aktivan i u pevačkom horu u lokalnoj crkvi. Ja sviram za svoju dušu od svoje 8. godine, kad sam počeo da kod strica učim violinu. Kasnije sam završio tu školu, muzičku Mokranjac, onda sam radio u školi kao nastavnik muzike 2 godine i onda smo na moju inicijativu osnovali nižu muzičku školu u okviru Jovana Bandura kao i strunovno odeljenje. To je tada bilo prvi korak da se ne mora odlaziti u Pančevo, nego ja sam učio po programu, planu te škole, onda su jednom godišnje odlazili na ispite i zahvaljujući tome danas Kovačica ima veliki broj muzičara, kvalitetnih, koji su završili tu školu. I kasnije sam osnovao i zabavni orkestar, a Rosičku narodni orkestar koji sam vodio 13 godina i 3 puta smo učestvovali na pokrajinskoj smotri, ne znam da li se to danas održava. Opštinska je bilo Kovačice, onda Pančevo region, onda u Vršcu i na kraju u Rumi celovojvođanski, svi orkestri, mislim i tamburaški, sve vrste orkestara, ali narodna muzika, normalno. I mi smo jedne godine osvojili zlatnu medalju, prvi orkestar smo bili u Vojvodini.
bilo je tu puno, puno rumunskih orkestara i brojni, a mi smo, nas je bilo 8, ali nekako kvalitetnije smo svirali, tako kažu barem oni članovi žirija, da pošto je bilo mnogo primjedba, kaže on njih 8, a nas je 20, da, ali kaže oni sviraju čisto, oni sviraju na galamu, na buku. No, sad to su mi kolege, nije to lepo, nije to ogovaranje, to su činjenice, bilo je puno i pakosti, pogotovo susedno selo, Uzdin, a ima i u Dolovi i Vršta i tako dalje, ali dobro, sad, mi smo to uradili, mi smo se trudili kao svako, a sad članovi žirija su tako odlučili. Onda sam otišao u Slovačku, počeo sam violine, 79. da gradim, onda kad se nije ta škola ovdje ostvarila, onda sam u Slovačkoj 10 godina, to sam već rekao, 4 generacije školovao graditelja. Onda smo se opet vratili da to uradimo ovdje, ali nekako to teško ide, 6. godinu, ali nada nije se ugasilo meni, ja ću istrati i sigurno će to biti. I tako se desilo, moj tata je počeo da svira, imali su kvartet porodični, ali je kasnije trebala je crkva kantora, koji kod nas je liturgija prati orguljama pevanje, normalno svake nedelje, a nekad sredom, zimski mjeseci i sredom se održavaju uveče. Tako da nije on kao malo muzički obrazovani otišao na kurs i radio to 44 godine. I pored toga je i hor koji je osnovan 37. godine. Kovačica je tada imala muški hor od 60 članova. Tu je velika fotografija, tu je on na slici, jedan od prvih članova. Četvoroglasno su pevali, oni nisu znali note, ali je dirigent bio obrazovan koji je znao note. I kasnije moj otac malo naučio od njega note i kad je taj dirigent već otišao u penziju, onda je on postao i dirigent hora i kantor, svirao orgulje. I kad je umro, ja sam tada bio u Slovačkoj, našli su nekog mlađeg, taj nije hteo je, i kad smo se vratili iz Slovačke, došli su kod mene, kaže vi, vaš tate, dođite i vi da napom, pa ne mogu, ja violine imam, turiste svaki dan, a ne mogu, a kantor je, on gde ide pop, svugde i kantor. Evo, na jutarnju molitvu dva puta nedeljno, utorkom, četvrtkom, sredu, uveče molitva, u nedelju služba, pogotovo kad su praznici, to svaki, a tih crkveni ima dosta. A pogotovo sahrane. Sahrana i kad umre neko, pevanje uveče, kod nas je takva tradicija, u 6 sati, od 6 do 7 pevanje uveče u kapeli. Onda je sljedeći dan sahrana, opet ja moram biti tamo, da li u 2, 1, 3, i to vam poremeti onda pola dana. Nije to, treba odabrati pesmu, treba početi pesmu. Ja sam rekao da sam htio to da budem, ja bi to bio odavno, kad je tata umro pre 14 godina, ja bi odmah pripremao bi me za to, ali on je rekao, ne, sine, to je malo plaćeno, bolje ti. I ja se nisam nikad ni sanjao, ali posle neki su malo ovako me zaintrigirali, rekli su da ne postoji hor u Kovačici, crkveni. Rekao, kako ne postoji, po Bogu, pa postoji od 37. godine i radio je do pre par mjeseci. Kaže, ne postoji taj dirigent, ja već u penziji. Zahvali su, da kažu, ja neću više da radim. I to me, mislim, malo ovako naljutilo, kako egzistenciju od 37. neko sada prekine, a ti ljudi su tu, svi su tu, samo nema dirigent. Onda sam rekao, ja ću se prihvatiti da budem dirigent i, hor, i da uvežbam i pišem aranžmane, sve ja to umem i volim da radim. I rekao sam, ali neću nikakvu nadoknadu novčanu, ja ću to raditi za tradiciju, da se ne prekine, a kad se ne neko mladi, onda ću ja ustupiti mjesto, neka vam to radi, ja imam svoju asistenciju i pa, za pa, 13, za 6 mjeseci smo 13 pesama uvežbali, a to nije lako. Četvoroglasni danas egzistira i ženski i muški zajedno, sopran, altenor, bas. I to jako lepo zvuči. I njima sad to kažem, ja, mi smo 10 godina zadnjih ni jednu pesmu uvežbali, samo što je vaš tata, to smo ponavljali stalno. A sad kažem, imamo 14, pa ostani, hoćete vi da se zaposlite, da budete kantor. Pa ne mogu ja, ljudi moji. I
nekako su me nagovorili. Ja takav sam čovjek da nikad ne kažem de, a to su mi svi prijatelji i tatini. Ima tamo starih koji su 60 godina članovi, ako kad njima nije teško da dolaze na probe, a probe su obično nedjelje uveče i sredom posle one molitve, kad njima nije teško, pa što da ja da malo ne ostavim ovaj, pa i zato sam se prihvatio i zbog svira, znate, ipak orgulje pratiti, ceo ljude koji dolaze u crkvu, ima preko stotinu, uvek nekad je 150, nekad je puna crkva kad su praznici, za Božić i 300 ljudi unutra, a to treba pratiti, na orguljama to ne može svako, mora slušati malo, gore su orgulje, a dole ljudi pevaju, 300 ljudi, znate. Tako da, nagovorili su me, kaže, ovaj ne prati nas dobro, ne brlja tamo, pa dobro, kad čovjek nema obrazovanja, bit će bolje, a on je sve gori i gori. I onda, ja sam se prikolik, ja ću pokušati jedne nedelje kao probu, ako vam odgovara. I on kaže, ja, pa ovo ovako, nismo pevali. Znate, ipak tu treba muzičko obrazovanje, vrlo bitno, ne može to neki kurs da bude orguljaš, ipak tu treba. Malo sluha, malo muzičko obrazovanja i tako da sad to radim, malo mi ovaj moj remeti harmonogram svakog dana, ali zavoleo sam te. Nije mi teško ni da ustajem, jutro sam bio u 6 ustao, pa u 7 je već liturgija počne, molitva jutarnja. Nije mi teško, kad dolaze bake sa štapom, sa kraja sela, dođu ujutru u 7 sati i kada je bio snijeg, onda što rekod meni da bude teško, skoknem do crkve. Tako da, sa velikim, ja sve što sam radio u životu, rekao sam u kraćoj perspektivi, šta, sve sam radio sa maksimalnom energijom i ljubav. To je, ja nisam radio zbog novca, nego što to volim, što to osjećam da treba to da radim. Kao da nešto vas gura, idi tamo.